protonamesnik Dragan Popović, neka vrsta prethodnice Srpske crkve u oblasti u kojoj na neki način je, o kojoj na neki način i Mina govorila, u svetu u kome se sve vrednosti prevrću na glavu i gde svedočiti u ime Srpske pravoslavne crkve nositi mantiju sa ogromnom odgovornošću reći istinu o tome šta je transplantacija organa i šta može da bude, a šta je pitanje za našu crkvu, baviti se bioetikom u trenutku kada se svetski moćnici igraju transhumanizma, to je sveta u kome je čovek zastarela kategorija. To je hrabrost i odgovornost. On je svojom knjigom Bioetika smrti ušao u tu oblast, oprezno i odgovorno kako mora sve što im da radi, ali bez zaustavljanja i trulih kompromisa da ne kaže ono što je istina. Prevodi sa grčkog i bavi se onim delovima našeg pravoslavlja koje nije samo srpsko, nego i pripada drugim narodima, koji daju različite odgovore na to šta znači moždana, šta smrt kada srce stane, šta znači transplantacija organa i koliko je ona etička, šta znači uopšte etika u oblasti medicine i svih eksperimenata koji se ovde tako ubrzano dešavaju i nadovezuju na ovo o čemu je Mina govorila, da smo mi u jednom našli se u nekom svetu u kome kao da vas neko pravi ludim. E sad zamislite kakva je odgovornost nekoga ko nosi mantiju i koji mora da dođe, da stane na crtu tako na čemu, a da to uradi odgovorno i neodstupno. Prota Dragan Popović, naravno, je bio nekad u civilu. Mi, Aranđelovčani, ga znamo, imao je svoje kodno ime Hulubarac. I kao takav u civilu, pre 20 i nešto godina, na poziv mitropolita blaženo počivšeg Amfilohija, pod onom istom lipom gde smo se danas skupili, tada Danko trenutno nije bio tu jer je bio zauzet nekim drugim poslovima, ali pošto je to kuća Popovića otvorena za sve ljude dobre volje, pojavio se njegov prijatelj, mitropolit Amfilohije i sadašnji mitropolit Crnogorsko-Primorski, Joanikije. I prosto, znate, tad su mobilni telefoni tek počinjali, ali smo se brzo okupili, 20-30 nas, slušali komandu mitropolita, da tražimo svetog Joanike Lipovca u zabranju Popovića, da li je tu sahranjeno, pokušaju da nađemo sveca koga je totalitarna vlast ubila u našem gradu i tako nam zadala jedan veliki zadatak koji mi danas nismo rešili. Imamo sliku tog dana kada je i Kolubarac bio s nama, učestvovao u tom poduhvatu, nije tada znao da će jednog dana se baviti bioetikom smrti, ali čudni su putevi gospodine. Izvolite. Malo me je uplašila ova najava, sad moram da pazim šta će da pričam. Više nisam tada, nisam znao da je tako. Šalu na stranu. Ja moram da se zahvalim organizatoru, a pre svega želim da se zahvalim baka Nevenki ili gospođi Nevenki na pozivu. Zaista mi je velika je sreća što sam danas ovde, što mogu da govorim u mom gradu. Naravno, silom prilike ne živim više u njemu. Ali, hvala, opet kažem, onima koji su ovo organizovali, koji su me pozvali, jer su me na neki način, pa ne mogu kažem primorali, ali motivisali da ponovo pročitam neke knjige Danka Popovića, koje su čitao još kao srednjoškolac, kad nisam znao šta će da budem. I to me je, mogu slobodno kažem, utvrdilo u nameri koju sam imao i ranije, ali sada sam apsolutno siguran da jednog dana želim da se vratim ovde. I mislim da je to, baš se mene tiče, ono što je najvrednije, što ja mogu da izvučem iz ovoga danas. Već je Vlada najavio, ja sam naravno pravoslavni teolog, bavim se bioetikom i sada, kao neka vrsta moje lične karte, da kažem šta je zapravo bioetika, da bi vam bilo jasnije. To je oblast društvenog delovanja, namjerno ne kažem da je
bioetika nauka, zato što to nije. Ona sabira u sebe nekoliko nauka, ali sama po sebi, barem što se mene tiče, nije nauka. To društveno delovanje, dakle, mi smo ti koji smo deo društva i mi možemo da delujemo u tom pravcu i delujemo u tom pravcu. Evo, Mina je, ja sam se malo prenašali, rekao sam da mi je upala na, u oblast, na teritoriju, ali hvala je, zato što je to bio jedan lep uvod. Dakle, društveno delovanje koje se bavi, koje problematizuje zapravo neka delovanja u oblasti medicine i zdravlja u početku. Međutim, u posljednje vreme se više ne radi ni o medicini ni o zdravlju, jer još 70. godina je Svjetska zdravstvena organizacija donela definiciju zdravlja, koja nije odsustvo bolesti, nego definicija zdravlja podrazumeva da težnju ka psihofizičkom blagostanju čoveka. Dakle, nije dovoljno da je čovek zdrav da bi bio zdrav, nego mora da živi u blagostanju. To nam je ukazivalo u tom trenutku, naravno onaj koji je to umeo da čita na pravi način, da se promenila ideologija u medicini, i to ćemo ubrzo i saznati, od 68. i 69. godine, kada je srčana smrt prerasla u moždanu smrt, promenila se ideologija, dakle, više zdravlje nije bilo u službi, odnosno zdravstveni radnici nisu više bili u službi zdravlja, nego u službi unapređenja zdravog čoveka. I tu dolazimo do Miša Đurković, pomenuti ovde, izdao knjigu koji pominje himeru. Znamo šta je himera. Nije čovek, već nešto između čoveka i nečega. U ovom smislu to je mešavina između čoveka i kiborga. I u tom pravcu ide bioetika. Naravno, bioetika je nastala, odnosno ideologija koja je u pozadini naše bioetike je nastala mnogo ranije, još u 15. veku. Možemo naći začetke. Dakle, kada je počeo na zapadu, ali ne kao geografsko odredište, nego kao kulturološko odredište, zapad koji je izvedrio modernizam, i taj modernizam je, pričat ćemo kasnije o tome, ali taj modernizam, pa preko racionalizma, preko utilitarizma koji je bio jedan, da kažem, perjanica prosvetiteljstva, do današnjeg postmodernizma, posle Drugog svetskog rata, gde je bioetika konačno mogla da prodiše punim plućima, zato što je došlo do jedne eksplozije naučno-tehnološkog napretka, a dostignuća naučno-tehnoloških napretka su primenjivana u oblasti medicine. E sada, to su slučajevi, dakle, zloupotrebe protiv kojih se mi, naravno, bioetičari borimo. Ovde se radi o hrišćanskoj bioetici, ja ovim da kažem bioasketici, jer je, ostavit ćemo to za neki drugi put, pošto je vreme vrlo ograničeno. Kada se radi o knjigama Danka Popovića, moram i to da kažem, prezivam se Popović, ali nismo u srodstvu, bar nismo u krvnom srodstvu. Prezivamo se isto zato što su naši preci bili sveštenici i mogu da pretpostavim zato što su delili isti prostor, a bili sveštenici, da su se poznavali, a na taj način mogu slobodno da kažem da su mnogo više od krvnog srodstva, prirodnog srodstva, da se ovde radi o jednom duhovnom srodstvu. Kakve veze ima bioetika sa knjigama Danka Popovića? Vreme koje on opisuje u svojim delima je u stvari vreme, ako posmatramo iz perspektive zapada, prelazak kraj modernizma i prelazak u postmodernizam. A ako gledamo iz perspektive Srbije, odnosno Šumadije, možemo slobodno da kažemo da modernizam tek kuca na vrata. I Milutin u knjizi o Milutinu
na nekoliko mesta vodi dijalog sa modernizmom. Možemo reći čak i da se buni protiv modernizma koji mu se servira. On razume ratove koji su vodili za oslobođenje protiv Turaka, ali nikako ne može da shvati taj prvi svetski rat, kasnije tek drugi svetski rat, čija je potka zapravo bila ideološka. Ako posmatramo modernizam, znamo da je modernizam ispunjen ideologijama. Dakle, moderni ljudi su oni koji svoj način postojanja zasnivaju na nekim ideologijama, i moderan čovek je onaj koji je sekularan čovek. Dakle, modernizam se trudi da Boga odstrani iz čovekovog života. I to su glavne odlike modernizma. Milutin, kasnije Luka, to je već drugi svetski rat, posle drugog svetskog rata, knjizi Kuće Lukića, oni se non stop bune protiv tog modernizma koji dolazi u Srbiju sa zapada. Naravno, o tome ćemo kasnije malo više pričati. I sad, kakve to veze ima sa bioetikom? Moramo da znamo da bioetika nismo seli pa smo se dogovorili, napisali određene principe po kojima će da se ponašaju pravoslavni hrišćani. Već da ti principi već postoje. To su antropološki principi koji su sveti oci napisali vekovima. Ako uzmemo dobrotoljublje od 4. do 14. veka, ono je čitavo ispunjeno principima koji mogu da se upotrebe na današnju problematiku koju možemo da definišemo kao bioetičku. Zbog toga i u Dankovoj knjizi postoje neki, na trenutak samo, odsjaj neke problematike koja je bioetička. Ja ću ovde navesti samo nekoliko njih na kraju, ali evo recimo eutanazija, onda abortus, takođe van telesna oplodnja, ili onako kako ja volim da kažem veštačka oplodnja, to je kad želim da gurnem prst u oko onima koji smatraju da je van telesna oplodnja nešto potpuno prirodno, naravno da nije. Međutim, da bismo došli do nekih odgovora, pa koji bi mogli da primenimo i kada čitamo, recimo, dela Danka Popovića, moramo da znamo one neke najosnovnije postulate hrišćanske pravoslavne antropologije. I ja ću biti dosadan malo, ali verujem da će nam koristiti da razumemo o čemu želim da kažem. Međutim, pre nego što budem govorio o tome, osvrnut ću se malo na naslov današnjeg ovog našeg skupa, a to je zavetni identitet. Dakle, zavetni identitet iz koga, odnosno, zavetni identitet srpske porodice i srpskog naroda. Šta znači zavetni identitet? Šta je zapravo zavet? U ovom kontekstu, naravno, ovde se radi o crkvi, radi se o hrišćanstvu. Imamo zavet u starom zavet, odnosno imamo stari zavet, imamo novi zavet. Radi se o dogovoru, u bukvalnom smislu, o savezu ljudi i Boga. U starom zavetu imamo jedan izabrani narod i ostvaruje se savez između jednog čoveka i tog izabranog naroda, dakle njegove porodice, Avram, Isak, Jakov, Josif i tako dalje, Mojsije, David, do Hrista, a u Novom Zavetu imamo savez između Hrista, Boga čoveka, Sina Božije Hrista, i svih ljudi na svetu, bez obzira o kome se radi. E sada, šta bi onda bio srpski zavet koji gradi srpski identitet? Da li je to zapravo uopšte i moguće? Da li je moguće da je jedan narod uspostavio savez sa Bogom, a da nije to starozavetni narod,
i da je taj zavet, kako bih rekao, u potpunosti validan. Ako znamo da je u hrišćanstvu zapravo bitan ličan odnos ljudi prema Bogu. Pa tako, ako sam ja pripadnik porodice koja je verujuća, a ja nisam vernik, da li ja ulazim u taj zavet? Da li se ovde radi o srpskoj eliti koja je uspostavila zavet sa Bogom ili o većini Srba? Pa ako su većina Srba u savezu, onda su svi u savezu. Ne možemo dati odgovor na ta pitanja, zato ćemo ih staviti sa strane, ovde ih samo otvaram, nažalost. Međutim, hoću da ukažem na jednu stvar koja govori u prilog o zavetu. Dakle, taj zavet srpski, mi drugim, jedna reč za taj zavet se zove Svetosavlje, tako. U Svetom pismu, dve stvari će navedem iz Svetog pisma. Prva je da je Hristos rekao, idite i naučite sve narode, krstite ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Nije rekao sve ljude, nego je rekao narode. Drugi detalj Svetog pisma je da je, postoji svjedočanstvo u delima apostolskih, da se krstio jedan čovek i sav dom njegov. Što znači da ipak postoji neki organizam, pod navodnicima da kažemo, neki skup ljudi, da li je to porodica ili narod ili tako dalje, koji može, pa znamo i da je ruski narod kršten u jednom danu. Tu se radi zapravo o nečemu što se danas izgubilo. A to je neki patrijarhalni odnos prema svetu, prema stvarnosti, prema porodici. Dakle, glava porodice odlučuje, zato što je on onaj koji ima vlast u najpozitivnijem smislu u porodici, a svi ostali članovi porodice prate glavu porodice zato što mu veruju, zato što imaju poverenje u njega i zato što znaju da je ono što je on odlučio najbolje za njih. Dakle, ovde se radi ne o strahu, ovde se radi, usudio bih se da kažem, o čistoj ljubavi. Ali ne o sentimentalnoj ljubavi, nego o nečemu mnogo dubljem i o tome ću kasnije kažem. Drugo, ako je zavet to, šta je da identitet? Odakle narod crpi taj identitet? Pa rekli smo iz odnosa sa Bogom. Identitet je zapravo istina našeg postojanja. Ja sam ono što jesam. A ko kaže ko sam ja? Ako ja budem govorio ko sam ja, u današnje vreme svi ćemo biti najlepši, najbolji, najpametniji na svetu. Što je nemoguće. Zbog toga i moj identitet izvire iz odnosa sa drugim. Drugi govori šta sam ja. Ali, taj drugi mora da ima objektivnost. Dakle, ne može on na osnovu nekih svojih afiniteta da kaže da li sam ja dobar ili zao. I onda dolazimo do toga da jedini identitet koji je istinit može da bude identitet koji izvire iz ljubavi. Ali opet kažem, ne iz sentimenta, što mi mešamo. Današnja ljubav nije, odnosno današnja ljubav je sentiment, a jedina istinita ljubav jeste Božja ljubav, zapravo Bog je ljubav. I jedino iz odnosa sa Bogom mi možemo da izgradimo istinit identitet. Ostali identiteti, makoliko se nama sviđali, nekome ne, nekome da, su lažni. Bog je jedini koji može da nam da identitet. I sada, da se osvrnemo na ono što sam najavio, antropološke osnove hrišćanske porodice. Jer ne samo hrišćanske porodice, nego i čoveka. Ostavit ću to za kasnije. Dakle, znamo kako je teklo stvaranje, brzo ćemo proći preko ovoga, nadam se. Znamo kako je teklo stvaranje, Bog stvara čoveka na kraju. Tako, međutim, Sveti Grigorije Niski u svom delu o stvaranju čoveka, koji je prvo antropološko delo iz 4. veka,
govori o tome da postoje dva stvaranja. Prvo stvaranje, Bog je stvorio po svom liku čoveka kao ikonu, čoveka u prirodu. Drugo stvaranje, Bog po svom predznanju čoveka stvara kao muško i žensko. Razdvaja čoveka na muško i na žensko. Po predznanju, šta je to Bog znao pa je čoveka razdvojio na muško i žensko? Znao je da će čovek da mu okrene leđa i da će da degradira svoje prirodno postojanje. O čemu se radi? Zašto je Bog stvorio čoveka? Stvorio ga je da živi u raju i da se naslađuje. Dakle, da živi u apsolutnom zadovoljstvu. Da jede, dakle, imao je neko, nije imao telo kako mi imamo danas, ali imao je blagoslov da jede sve što ima u vrtu, divni su bili plodovi, kaže, ali je mu je zabranio jedan plod. Tome ćemo se vratiti kasnije. Poenta je da je čovek stvoren za uživanje u rajskom vrtu u zajednici sa Bogom. Tačka. Međutim, dajemo još jedan blagoslov, da se rađaju, razmnožavaju i napune zemlju. U čovekovom rajskom stanju, pre pada, to razmnožavanje nije bilo kao danas. Ne znamo kako je bilo, ali sveti oci govore o tome da je trebalo da se razmnožavaju kao što se razmnožavaju anđeli. I za takvu vrstu razmnožavanja nije bilo potrebno da postoji muški i ženski pol. Međutim, Bog stavlja drvo poznanja dobra i zla. I to je sada vrlo zanimljivo za kasniju priču. Drvo poznanja dobra i zla je ono što je suprotno od dobra koje je istinito. Dakle, drvo poznanja dobra i zla je dobro koje je lažno. Dobro koje je u sebi. Dakle, pomešani su dobro i zlo. I to Bog zabranjuje Adamu da jede, da ne bi umro. Adam naravno to pojede. I šta se desi? Živi još 1000 godina. Ne zato što ga je Bog slagao, nego zato što se to umiranje nije odnosilo na psihofizičko umiranje, nego na duhovno umiranje. Dakle, duh ili um koji je čovek u raju pre pada imao kao svojstvo duše, kao energiju duše, je umrlo. Ne u potpunosti, ali ostala je klinca koja nije mogla da se aktivira do dolaska Hristova. Kada se ponovo spajaju čovek i Bog, i čovek tu svoju potenciju koju je imao pre pada, ponovo vraća i nastavlja da raste u zajednici sa Bogom. Moram malo da preskočim. Kada se vratimo na Božje predznanje o padu i stvaranje, razdvajanje čovekove prirode na muško i žensko i pad čovekov, kada čovek umire duhovno, Bog po svom snishođenju čoveku daje da se obuče u kožne, takozvane kožne haljine. Te kožne haljine su smrtnost, ali ono što je za nas mnogo bitnije, čovek preuzima osobine beslovesnih bića, odnosno životinja, i počinje da se razmnožava na način na koji se mi danas razmnožavamo. I to je bitno zato što se porodica pre pada, porodica posle pada, nisu kvalitativno isto. Dakle, pre pada je čovek živeo prirodnim životom. Posle pada čovek živi protiv prirodnim životom. Naše razmnožavanje, naša ljubav se pretvaraju, mi uzimamo nagone koje imaju životinje da bi preživeli, no nemamo više zaštitu Božiju, moramo da preživimo. Koristimo se nagonima po Božijem blagoslovu, ali te nagone, zato što imamo slobodu da biramo kako ćemo da živimo, pretvaramo u strasti. Životinje nemaju strasti. Životinje ne mogu da greše. Zašto? Zato što nemaju slobodu. Samo čovek od svih bića ima slobodu i može da greši. Dakle, protiv prirode je stanje u kome mi danas živimo. Međutim,
posle Hristovog dolaska, posle vraćanja čoveka u zajednicu sa Bogom, protiv prirodno stanje, odnosno ona klica koja je umrla, duh u čoveku, ili um, kako kaže Sveti Grigorije Niski, se ponovo aktivira u krštenju i čovek dobije mogućnost da uzrasta u punoći Božeg života. I dobija mogućnost da se oboži. Naravno, u ovom svetu je to samo, kako kaže Sveti Maksim Ispovednik, u ikoni. Stari zavet je bio senka, ovaj svet je bio ikona, a budući vek je istina našeg postojanja. Dakle, ontologija. Kada pričamo o etici i ontologiji, Mina je malo pre navodila 10 Božjih zapovesti. Ne sve, ali ovo je dovoljno. Za pošten život. Tih 10 Božjih zapovesti su vredili u Starom Zavetu. U Novom Zavetu prestaju da važe. Zato što dobijaju novi oblik. Imamo dve zapovesti, zapravo tri. Prva zapovest je da volimo bližnje svoje, dakle zapovest je ljubav. Druga zapovest je da volimo Boga. I treća zapovest je da volimo neprijatelje svoje. U te tri zapovesti su smešteni i onih 10 zapovesti starozavetne. Tako da nisu one ukinute, nego su dobile novi oblik ljubavi. Da se vratimo na našu temu, a to su knjige Danka Popovića. Ako bi smestili u neki, morali da smestimo u neki kulturološki kontekst Dankove knjige, već sam rekao, na zapadu je to modernizam, prelazak u postmodernizam, a u Srbiji je to predmodernizam. Susret modernizma i Dankovih likova dovodi do tragedije koju je on opisivao u svojim knjigama. Postmodernizam koji je nastupio posle modernizma, dakle sa ljudskim pravima, sa bumom nauke i tehnologije, imao je, odnosno ima još uvek, jer mi sada živimo u vremenu postmodernizma, ima nešto mnogo lukavije nego što je imao modernizam. U najkraćim crtama, imali smo sekularizam u moderni, dakle odvajanje Boga od izbacivanje iz društvenog života, prebacivanje u privatnu sferu i tako dalje, a u postmodernizmu imamo vraćanje Boga zato što su oni divni. Oni nama nude slobodu i dozvoljavaju nam da se vratimo u javni prostor. Međutim, ne dozvoljavaju samo nama da se vratimo u javni prostor, nego nam, kao u supermarketu, nude različite ideologije, poglede na svet, čak i religije, koje mi slobodno možemo da biramo, pa čak i ako se zovemo pravoslavni hrišćanin. Ja to volim da ilustrujem na sledeći način. Jedan pravoslavni hrišćanin večeras ode na koncert neke satanističke punk benda, ujutru dođe na liturgiju mamuran jer je sinoć malo popio, pričesti se, a popodne zato što je umoran jer je malo radi jogu i tako. Zabavlja se sa svojom devojkom i tako dalje. I to je nešto što je u današnjem svetu, mi to kažemo da je prirodno. Oni zapravo kažu da je prirodno, ne mi. Za nas je to apsolutno protiv prirodno. Opet preskačem i dolazimo do nečega što je vrlo bitno za našu priču, a to je utilitarizam. Utilitarizam je etički sistem koji je nastao, prati i modernizam i postmodernizam. Nastao je negde tamo u isto vreme kada je bila i Francuska revolucija, dakle kraj 18. veka, i ima sledeće postulate. Dobro je i etički ispravno ono što je za čoveka korisno. Šta je za čoveka korisno? Pa za čoveka korisno je da živi lepo, da bude srećan, da bude radostan. Kako ćemo da dođemo do te radosti? Tako što možemo da radimo sve što nam je volja,
ukoliko to za posledicu ima naše zadovoljstvo. A u isto vreme se tom zadovoljstvu suprotstavlja bol. I zadovoljstvo i bol je za utilitariste nešto što čovek ima po prirodi i ne može da se oslobodi tog principa bol zadovoljstvo. Jedino što čovek može da uradi, to je da mu se prepusti. Da živi život sa što manje bola i što više zadovoljstva. I to je, dakle, potpuno preslikano, odnosno ne preslikano, to je ono što se nama dešava već dugo. Moram da pročitam jedan deo iz knjige Kuća Lukića, koji govori upravo o tome. Kako oni, kako Vasilije i Luka vide propast Šumadije, ajde ne kažemo Srbije, ali Šumadije. Pa kaže ovako, sada, dakle u vremenu kojom pričaju, ne razumeju ljude koji vole čajira. Danas su drugi ljudi na ceni, oni koji vole fiće, koji vole da idu u motele i na more i po svetu da kupuju drangulije. Danas nikom nisu potrebni čajiri, ni njive, ni kukuruz. Sada ne vole jagnjad i telad, nego jagnjetinu i teletinu. Tako nekako priča Vasilije. Pa onda kaže, znao sam do čega ćemo doći, čim sam video pred Rovića kućom Fiću. Pred Rovića kućom nikada niko nije video kola na četiri točke. Rovići nikad nisu upregli dva konja, a sada imaju auto. Ljudi, došlo je naopako vreme, auto će da uništi seljačke kuće. Onaj ko je izmislio da to kod nas prave i da seljaci to kupuju, dobro je znao kako će najlakše da rasturi naše kuće. Da ne čitam dalje, ima još ovoga teksta. Dakle, to je utilitarizam. Nije zlo imati auto, ići na odmor, ići na more, pa čak ići i kupovati, kao što on kaže, drangulije. Ali, pretvoriti fiću, odnosno auto, u idola koji će da zameni Boga, i drangulije koje kupimo da zamene Boga, to je utilitaristički pristup koji, kažem, od modernizma do danas dolazi kod nas i mislim da se svi ovde slažemo, ako ne zaustavimo to, bit će nam zlo. Imao bih još da pričam, ali ću završiti samo sa jednim primjerom utilitarističkim. Dakle, radi se o jednom ideologu utilitarizma koji se zove Peter Singer. Vrlo je uticajna ličnost, proglašen je za najopasnijeg čovjeka na svetu, proglašen je za najuticajnijeg, jednog od najuticajnijih ljudi na svetu. On je iz Australije, predaje na Harvardu i šta ja znam. Dakle, on je savremeni utilitarista koji je ideolog današnje problematike koju mi nazivamo bioetičkom. I sada, pošto se naravno bavi bolom, odnosno između bola i zadovoljstva, abortus, eutanazija, veštačka oplodnja i tako dalje, sve je to zasnovano na njegovoj teoriji. Dakle, šta on kaže? Naravno, najkraće moguće. On kaže da ne postoje razlike između ljudi i životinja. Međutim, ono što čoveka čini čovekom je da je osoba. Šta znači da je čovek osoba? Da ima autonomiju, da ima razum i da ima svest o svom postojanju u istoriji, odnosno u budućnosti. Pa onda kaže sledeće, nauka je dokazala da većina životinja ima i razum i autonomiju i svest o budućnosti. Što znači, većina životinja, zdravih i odraslih životinja su osobe. Odatle vuče njihovo pravo na život. Međutim, da li su svi ljudi osobe? Ne. Koji ljudi nisu osobe? Oni koji su dementni, oni koji su u moždanoj smrti, oni koji su u maminom stomaku, pa čak nisu osobe ni deca do određene
starosna granica. Ali pošto je on divan, je li tako, oni su svi divni, dok ih ne čačneš, on će da kaže, dok nauka ne utvrdi suprotno, neka vam bude do rođenja da dete može, dakle, etički je dobro i opravdano, ispravno da se dete ubije do rođenja. A kada nauka odredi kada dete u kojoj godini postaje čovek, onda će biti etički ispravno da se ubije dete posle rođenja. Kada je to... Ustaša je. Preteča. Nije preteča, ne. Naslednik Ustaša. Mislio sam da su Ustaše preteča. Da. Kada je to dozvoljeno? Onda, kada njegovo ubistvo donosi više zadovoljstva, sreće roditeljima nego bola. I sada zamislite u kom pravcu ide taj utilitarizam. Koja je, kažem, etika u osnovi našeg života, hteli mi to ili ne. Čak i u crkvi postoje ljudi koji ne znaju zapravo da su utilitaristi. I moram samo još da dam nekoliko primjera iz same knjige. Zapravo, pričat ćemo o abortusu, odnosno o razlici u kulturama. Posle Drugog svjetskog rata, 50. godina, u Jugoslaviji je legalizovan abortus. Ne samo da je legalizovan, nego je opravdan kao medicinsko sredstvo za... žena može da raspolaže svojim telom, za porodicu, za planiranje porodice itd. Međutim, junaci Dankovi nigde ne postavljaju pitanje abortusa. Iako postavljaju pitanje porodice, odnosno šta će biti sa našom porodicom, nestaju deca. Nigde ne postavljaju pitanje abortusa, zato što to pitanje još uvek nije došlo do njih. Ali polako napreduje, ne znam da li znate, Srbija je broj 1 u svetu po broju abortusa. To su stotine hiljada dece, se ubijemo mi sami, i to ne iz medicinskih razloga, nego iz utilitarističkih razloga, zato što nam to dete smeta da živimo lepo. A drugi primer, eutanazija. Nigde se u knjigama ne pominje eutanazija, a od 15. veka, od Tomasa Mora, kada od Utopije, gde on govori da savršena država mora da ima taj sistem eutanaziranja nekih ljudi koji nisu sposobni da žive, pa onda Bekon takođe ima iz milosrđa, jer ako neko trpi veliki bol, pa onda imamo 35. godine Alexis Care, čovek 1935. koji je kao lekar učestvovao u Prvom svetskom ratu. On govori da bi kriminalci i oni koji su, jel, da bi njih trebalo eutanazirati. I naravno, nigde se u Dankovim knjigama ne pominje eutanazija, zato što je to razlika između, dakle, na zapadu to postoji ne samo kao teorija, nego kao praksa. Ali u Srbiji to još uvek nije došlo. Zašto? Zato što je Srbija zaostala. Mi smo toliko zaostali da nismo ubijali čak ni našu decu. I nadam se da nećemo, da ćemo ostati zaostali. I treći primjer, i sa time ću završiti, to je vantelesna oplodnja. Naravno da se nigde ne pominje u knjigama, ali Milutin ima problem što nema decu. I sada, za srpskog seljaka je to bilo jako teško, jer nema naslednika. Na kraju je dobio dete, ali svedoči o tome da su pokušali sve, pa su čak išli i kod vračare da bi dobili decu. Naravno, iz ove perspektive ja mogu da osudim njegov čin, ali moram da stavim sve to u kontekst. Samo hoću da kažem, ako je on išao kod vračara, ako je to bilo toliko jako, pazite, ako odete kod vračara, vi ste se odrekli Boga, da se ne lažemo. I to je sada samo jedan detalj na koji sam hteo da ukažem, zapravo da dam samo jedan impuls za dalje razmišljanje. Oprostite ako sam odužio i hvala vam puno.